Može. Dobar dan svima, još jednom dan, sad ćemo sa našim Krešom proći vaša pitanja koje ste objavili, koje ste postavili na našoj Instagram stranici. Naravno, sve vas pozivam da i u buduće postavljate naše pitanje našim gostima, će tako biti naravno još puno zanimljivije, jer naravno vaše pitanje su puno bolje nego naše. Evo imamo jedno prvo pitanje, tu nije samo košarka nego sve, Dinamo ili Hajduk? Dinamo. Kako je to pitanje? Rođeni Zagrepčani, da nije za Dinamo. Igraš li basket 3x3, kakav si u tome i šta misliš o tom kao sportu? To je sad i olimpijski sport, ja mislim. Ja ne mogu to igrati. Meni to... Ne možeš na taj profil, mislim, ne, uopće. Da me neko onako udari, neko onako falo... A on igra, da, grubo. On je tuši. Meni ono pa je zanimljivo za gledat, ali recimo ne, nije mi to interesantno da ja igram. Interesantno mi je gledat, volim, sviđa mi se što je to olimpijski sport, ali ne, ja nisam za to. Ne, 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 ne. A ja mislim da su, neko bi rekao da su Srbi u tom jako dobro. Odlično. Neki iz Novog Sada, neki klub. Dušan Bolu to. Ne, da, to mi neko pokazivo vide šta rade. To, to je ono drugačije, to je baš drugačije. Dobar, je. Od 10 lica koliko zabiješ? Od 10 lica, na treningu. Pa reki 7-8, tako. Bez, dobro, bez bloka, on, sam. Kad... Ali tako, iz mjesta sam. 7, ali to je dobro. A, 6-7, onako. 7, da. To je dobar posljed. Mišljenja trenutnom stanju hrvatske kože. Od 1 do 5, evo. Nedovoljno dobro. Dobro, nadamo se da će to ići prema boljem. Zašto si prešao iz Rudeša u Cibonu? Neko pita. Pa, logično mislim. Ja sam cijeli život se trebalo sve te mlađe kategorije sam prošao u Rudešu. To je ono, moj klub, onda se, sa 14 godina sam tamo debitirao za seniore. To je, tamo sam doma, iz tog dijela sam grada, ne znam, to je neki prirodan slijed događaja. A recimo, čekaj, ti si prešao prije, aha. Do 4 godine, da. A bilo pomda i Cedevite, nije? Je. Vidiš kako je pravi dečko iz Zadra Cibone, evo svaka čast. Je li važniji talent ili trud i rad za profi košarku? Talent, misliš? To je, ja mislim da je trudi rad, ja a bez talenta opet nemaš ništa. Ja mislim da je to neka farsa, ovako, ta činjenica. Jer mislim, ja znam dečke koji rade, muči se, onda zna neko koji ništa radi, talentiran je, onda taj bude bolji od njega. Tako da mislim... Je, mislim da, ali opet samo talent ne može ništa. Ali to je jedno bez drugog ne ide. Ali ja mislim da ako se hoće doći na tu veću razinu, da je talent potreban. Znači da bez talenta, znači da je... Neke stvari je nemoguće naučiti. Da, neko ima. Osjećaj za igru se nemoguće. Za loštvo i za prostor i za neko. Imamo pitanje, ja ne znam sad na šta se odnosi, možda ti znaš. Da li posjećuješ Aržana? To je rodno mjesto mog oca. To je malo selo u Imotskoj krajini. Aha. Je li tamo? To sam, znam koje možete to pitanje. Pa ne, ja sam burger, ja sam burger, ja sam Zagrepčanin. Znači nisi jedan od onih, joj moja baba, ti je... Ne, meni to je jedan živce, ne, ja sam Zagrepčanin, ja sam rodio u Zagrebu, cijelo živim u Zagrebu. I mislim, ja sam ponosan što sam iz... Pa naravno, ponosan sam na svoje korijene, ponosan sam na to odakle je moj otac, ponosan sam na to odakle je majka. Znači iz Drniša, da moram se pogoditi na ovu stranu. Da ne bi bilo. Ali ja sam Zagrepčan, ja ću svoju djecu učiti da su Zagrepčani i da je to tako gledat. To je dobar stav, ja isto mislim. Najljepši trenutak dosadašnje karijere? A to naslov može? Pa naslov prošle godine. Vidio sam da si se slikao s nekom cigarom nešto. Pa je to trenutak slavnosti. Aha, dobro. A mislim, to je... A dobro, naravno. Viš to strašno. Da li misliš... Misliš li da je Danko Miholić Lima zaslužen za tvoj uspjeh? Znam ko, možete to... To je neki prijatelj tvoj. Ne, to je moj trener. Aha, prvi valjda. To je trener u Rudešu, to je čovjek koji je posložio, ajmo reći, taj klub koji je neka lijepa kvartovska priča na kojoj bi se možda dosta klubova kvartovskih trebalo gledati. Oni dobro rade, dobar projekt su napravili su svoju dvoranu. To je recimo taj čovjek koji je zaslužen za sve to, taj Lima tome je... Najdimak iz dana Bad Blue Boysa. Jel on zaslužan za to? On inače radi, on je NBA scout.
Tako da iz tog kluba je puno lijepo stvari došlo. Ali da je on zaslužen za moju karijeru, ja ne mogu tako baš reći, ali da je da mi on pomogao je. E. Koliko dižiš u benču? 121 put. Dobar si. Najdraži klub za izaći u Zagrebu. Klub za izaći u Zagrebu? Dobro, dok ne traje sezona, normalno ide će izlaziti to. Pa, pa neku kvalitetnu muziku, recimo Sokol i tako. Pa, Sokol, da, pa, pa, no, so je. Pa, da, ja bitim da sam s prijateljima, da, društvo i to. Dobra atmosfera. Atmosfera, da. Koliko dnevno treniraš? Stigneš li pit kave? Pa, kava pije trening obavezna. A trenera ima u treningu 10, ja dođem nekdo tvorano 9.30, ujutro ne pijem kavu, ja ne mogu doći tako rano, pa popijem je doma. Ne znam, do nekih 12 budem u tvoranju, jedem kući, spavam nešto, dođem, ajmo reći, u 4.30. Cibonu trening u 6, popijem kavu, uđem, ne znam, u tvoranju, da budem u 5 u tvoranju, odradim neke stvari, pripremu za trening i to, i napravim trening. Tako je, pijem kavu, da. S koliko godina si počeo trenkat? 13. Pa dobro, to je dosta kasno. Pa ono, da sam ozbiljno počeo trenkat, ne ono, da sam baš ozbiljan režim u ono, svaki dan trenim. I kao trenirao sam ono prije, mislim. Da, da, ovo je baš ozbiljno. To, da. Najbolja hrvatska petorka svih vremena? Hrvatska, najbolja hrvatska petorka, dobro pitanje. Evo, ja ću staviti tu kapu sad, prigodno. Sad moram. Sad to je, škak je o pitanje, sad što ti je krivo odgovorit, pa meni od dame bilo nevečno jedan, Dražen Petrović dva, kako biste, evo, Polan Bogdanović tri, Kupić i Rađe. Kupić, dobro. Svako ima pravo na svoj izbor, mislim, ali dobar izbor, ja se slažem. Najdrži klub i igrač u NBA. Liki. Najdraži klub igrač u NBA ligi. Najdraži klub... San Antonio, ajmo reći. Najdraži igrač... koji trenutno igra sad. LeBron James, da. Je li ti se teško nositi s visinom? Ne. Ne. S koliko godina si prvi put zakucao? 14. 14. Vole li današnje ture visoke dečke? Vole. Najdraža marka robe i najdraža marka tenisice? Nike. Ne, Nike Jordan. I zadnje pitanje, jel te napadaju obožavateljice? Ne još. Ne. Dobro, puno hvala, evo, bilo to sve. To je to.